U 4 celodnevne i poludnevnoj grupi pripremnog predškolskog programa Vrtića Neven u Bajnoj Bašti organizovane su radionice u kojima su učestvovali deca i roditelji. Koristeći različite materijale od kolaž papira, bojice, šljokica, ukrasnih hartija, kartona, iskazali su svoju kreativnost i obogatili svakodnevni prostor u kome deca borave. Danas zajedno u vrtiću ukrašavamo sveske, to su njihove sveske kojima će oni tokom godine nešto raditi i pisati, eto da im malo to ulepšamo i da se sete ovog dana kako nam je bilo lepo. Jel vam se svidjela ova dečja nedelja? Da, zaista je lepa, imali su lepe i tačke, imali smo i maskembal, druženje, napolju, sportski dan, kros, zaista lepo osmišljeno sve. Šta si napravio danas u vrtiću? Sat. Ko ti je pomogao? Tetka. Šta ste napravili? Šta ste koristili tu? Pa, razne boje. Si neke zvezdice? Imam. Je bila lepa ova dečja nedelja? Da. Ko ti je pomogao da ga napraviš? Mama. Kako ste ga ukrasile? Sa cvetićima. Je bila lepa ova dečja nedelja? Jeste. Pa, pravili smo nešto od nekih papira ukrasnih i... Ko ti je pomogao da to praviš? Mama. Voliš kad ovako mama dođe u vrt? Da. I šta si napravio danas? Fuj. Ko ti je pomogao? Mama. Je bila lepa ova dečja nedelja? Da. Ja sam pravila času za olovke. Ko ti je pomagao? Baba. Ste se lepo družili danas u vrtiću? Da. Pravim raketu, vetrenjaču i jednog čovečuljka. Evo, pravimo kućicu i čestitku. Pa bi, bilo bi dobro. Pravi čestitku. Mama. Kućicu, naruknicu. Da. Da. Zajedničke kreativne radionice su omiljena aktivnost kako predškolaca, tako i mama i tata, kojima nikad nije previše vremena kvalitetno provedenog sa decom.